Došao je u nevreme. Došao je u stranku za koju mnogi kažu da je velika bara, ali sa mnogo krokodila. Gospodin Milan Stanojković, vi ste koordinator gradskog odbora Srpske napredne stranke, sam dobro? Da, da. Gospodine Stanojkoviću, s obzirom da, evo, kao što i vaša funkcija kaže, koordinator, i da sam ja morao da vas pitam šta, jer sam ja često grešio, nekad sam pitao čak neke funkcionere Srpske napredne stranke, pa upotrebim izraz poverenika, a oni me ispravljuju, ne, nije, nego je koordinator. Ako građani ne znaju praktično ko vodi najveću i najuticajniju stranku u Nišu, kako da znaju praktično ko onda vodi grad? Pa, interesantan je način razumevanja, odnosno pravljanja razlike između te dve reči, koordinator, poverenik, zapravo razlike nema, radi se o čoveku koji vodi gradski odbor Srpske napredne stranke, prema tome dileme tu ne bi trebalo da bude. Ali sa kim vodi? Mislim da je građanstvo to jasno, dakle, radi se o osobi koja predsedava na sednicama gradskog odbora i predstavlja i rukovodi radom gradskog odbora Srpske napredne stranke, odnosno gradskog odbora na nivou povereništva, što je sada slučaj. Gradski odbor je formiran pre nekoliko godina. Marta meseca ove godine, 23. marta, je raspušten. Međutim, ni pre 23. marta, ni nakon 23. marta, na sajtu Srpske napredne stranke nije moguće pronaći imena članova gradskog odbora. Da je, na primer, Darko Bulatović član bio gradskog odbora, javnost je saznala pre nekoliko dana kada je on podneo ostavku na tu funkciju. Na to sam mislio kad kažem da građani ne znaju ko vodi stranku. Ko zapravo vodi stranku, jel postoji tu neko telo koje je imenovano, gde građani mogu da vide? Objasnit ću. Ako ćemo na nekom širem planu, odnosno ako govorimo o organizacijalnoj strukturi, o telu koje vodi stranku, radi se o gradskom odboru. U ovom trenutku taj gradski odbor, odnosno povereništvo koje mi sada imamo, je različito u odnosu na ono što smo imali u gradu pre raspuštanja svih opštinskih odbora koji su funkcionisali i gradskog odbora koje je prethodio ovom povereništvu. Tada je možda bilo neki dilema, postojale su dakle organizacione jedinice stranke koje su prozvale prilično nezavisan rad na nivou grada. Imali ste Srpsku naprednu stranku u Paliluli, imali ste opštinski odbor Medijana, opštinski odbor Pantelej, Niška Banja. Postojali su opštinski odbori koji su 23. marta ukinuti. Koji su ukinuti i toga više nema. Znači, stranku u Nišu, Srpsku naprednu stranku u Nišu, vodi, odnosno organizuje se rad stranke u Nišu na nivou tog gradskog odbora, odnosno povereništva gradskog odbora SNS Niš. Kada će izbori? Unutarstranački izbori će se desiti kada procenom izvršnog odbora dođe do tog trenutka. Dakle, izvršni odbor stranke po statutu naše političke organizacije određuje kada će se organizovati unutarstranački izbori na određenoj teritoriji, u određenom gradu. Moram da vas pitam, ako vi imate sada, kako ste rekli, povereništvo, odnosno gradski odbor koji neko, možemo da kažemo, možda nekome nije jasno što to znači. To znači da imamo gradski odbor koji nije izabran. Imamo gradski odbor imenovan, tako je. Dakle, gradski odbor koji je sada veliko telo, 88 mesnih odbora se nalazi u tom gradskom odboru, što će reći 88 poverenika takođe mesnih odbora, zato što ni tamo nije bilo unutarstranačkih izbora. Tih 88 poverenika, takođe 22 koordinatora stručnih saveta, zajedno sa predsednikom i sekretarom gradskog odbora i kooptiranim članovima, njih do 10% od ukupnog broja, čine to telo koje se zove gradski odbor. Dakle, tu ima puno ljudi. Da li je moguće da vi koordinator, da vi radite praktično, da budete operativni, ako imate telo od preko 100 ljudi? To u praksi se pokazalo nije problem, tim pre što postoji mogućnost formiranja radnih grupa, odnosno užih tela u odnosu na to veliko koje ima više od 100 članova, kada se rešavaju pojedine značajne pitanje. Dakle, vi uvijek imate mogućnost da napravite, da konstituišete neko operativnije telo koje će raditi na određenom problemu. A moram da vas pitam, sada kažete da postoji tu koordinacija rada, to po nekoj logici ne bi samo trebalo da bude koordinacija rada same partije, već i koordinacija sa gradskim vlastima. Naravno. S obzirom da Srpska napredna stranka ne samo da učestvuje u vlasti, nego je praktično najuticajniji partner u vladajućoj koaliciji. Jeste, to je zapravo primarni zadatak svake političke organizacije, Srpska napredna stranka u ovom trenutku, naravno. Međutim, u situaciji u kojoj se nalazimo, a to je da je došlo do raspuštanja gradskog odbora koje je funkcionisao prethodno i svih opštinskih odbora, da je došlo do formiranja ovog novog na nivou povereništva i da se to dešavalo u periodu koji je relativno kratak u odnosu na današnji dan, mi ne možemo očekivati da se... Kako kratak, od marta meseca? Nije od marta meseca, ja sam negde od 1. maja na ovoj funkciji, dakle činio je od 24. aprila, ali to su
praktično od maja meseca na ovamo, to nije tako kratko, ali nije ni dugačko vreme. To je nekoliko meseci koje podrazumevaju i letnje meseci, dakle jul, avgust, kada je mnogo ljudi bilo na godišnjim odmorima, kada je politički život u najvećem broju gradova praktično zamro, dakle... Dobro, ali politički život može da zamre, ali ako postojimo, ako postoje javni funkcioneri, kao što su gradonačelnik, članovi gradskog veća, da li postoji komunikacija, odnosno koordinacija između vas kao koordinatora gradskog odbora i gospodina Perišića, članova gradskog veća? Koordinacija postoji i ona je sve bolja. Kad kažem sve bolja, to znači da je u prvim danima, naravno, bilo određenih problema. Kod da ste? Bio je prosto neophodan jedan period prilagođavanja, jedan period prihvatanja nove situacije u kojoj smo se svi zajedno našli, prihvatanja činjenice da je došlo do promene organizacijne strukture stranke, prihvatanja činjenice da su sada neke adrese promenjene i prihvatanja činjenice da je neophodno uspostaviti jednu kvalitetnu saradnju. Ta se saradnja, kažem, svakim danom sve više poboljšava i ona već počinje da daje neke rezultate. Ja mislim da ćemo već u narednih možda desetak dana ili par nedelja imati prve konkretne poteze što se tiče bitnih promjena u gradu na nivou javnih funkcija. Ali evo, prosto pratići komentare na Južnim vestima i komentare građana na Facebooku, na Twitteru i ovako, što razgovarajući sa ljudima, čak i neki su i članovi ili funkcioneri Srpske napredne stranke, zaključio sam da saradnja baš i ne funkcioniše, a prosto evo, govorim sad o saradnji između izvršne vlasti na nivou grada i nečega što u većoj meri bi trebalo doslikava možda stranački rad, a to je odbornička grupa. Konkretno imali smo slučaj da, na primer, izvršna vlast da određena kadrovske neke predloge, kao što su bili direktor Divljane ili gradski urbanista, a da skupštinska većina to ne podrži. Govorimo sada o odborničkoj grupi Srpske napredne stranke. Čak su ta glasanja odlagana. Ne bih se u potpunosti složio, dakle nije bila situacija takva da većina nije podržala, prosto nije bilo predloga u pravom trenutku, bilo je određenih... Ali predlozi su menjani. Bilo je, tako je, bilo je određenih obstrukcija, bilo je određenih promjena... Sa čije strane obstrukcije, nisam znao? Znate kako, ja sam već pomenuo da je prosto bilo zaočekivati, da je bilo izgleda neophodno da prođe jedan period prilagođavanja i prihvatanje te nove situacije. Dakle, bilo je problema u koordinaciji izvršne vlasti i političke vlasti u Srpskoj naprednoj stranci, ali su ti problemi prevaziđeni i to funkcioniše, kažem, sve bolje u sve veću koordinaciju i ta će koordinacija, ja sam siguran, već u narednom periodu biti apsolutna. Dakle, više disonantnih tonova neće biti, to vreme je iza nas i ne treba mnogo da čudi što je u prvim danima, prvim nedeljama eventualno bilo tih nekih problema, ali na kraju je ipak politička organizacija promovisala svoje stavove i politička rešenja su implementirana kroz rad upravo tih organa koje ste vi pomenuli. Dakle, mi smo dobili i direktora u Divljani i direktora hitne medicinske pomoći i gradskog urbanistu. Na kraju je to usaglašeno uz malo muka, naravno, koje se povezuju sa tim prvim danima koji su bili karakteristični zbog toga što je došlo do krupne promene, pa možda nije bilo ponajbolje, saradnja nije bilo ponajbolje, sada je to već sasvim drugačije. Ali recite mi, evo, nedavno smo imali slučaj, to je, ako ne grešim, na istoj sednici Skupštine grada, da više od dva meseca sednica Skupštine zapravo nije bila zakazana i da je pretila opasnost da gradski parlament bude raspušten po zakonu, zato što ne postoji taj minimalan broj sednica koje su održane i da je praktično raspuštanje sprečila opozicija koja je ostala da sedi u sali i dala kvorum. Na istoj sednici je i vaš odbornik Dragan Čorbić žestoko kritikovao izvršnu vlast i direktore tih preduzeća do te mere da se šef odborničke grupe i član izvršnog odbora, ako ne grešim, Srpske napredne stranke na nivou cele stranke, Dejan Ivanović, ogradio od istupa Čorbića. Jeste. Jeste. Znači, šta se dešava tu? Prvo, ne bi se složio sa vama da je Skupština bila ugrožena. Dakle, ali održana je poslednjeg dana, bukvalno. Tačno je, ali to je već u nadležnosti predsjednika Skupštine koji nije iz Srpske napredne stranke, to je član našeg koalicijskog partnera Socijalističke partije Srbije. Dakle, to je čovjek sa ogromnim političkim iskustvom i sigurno sam da ne bi dozvolio da dođe do ozbiljnih političkih problema, tako da je to prosto njegov izbor. Da li će on zakazati na nekoliko dana predloga? Ali nikog dana nije bilo odbornika vladajuće većinu u dovoljnom broju, već je opozicija praktično morala da uskoči u pomoć.
Pa, znate kako... Pa se otvorilo pitanje da li je to onda opozicija, ako već pomože vlastima. Ne bih to komentarisao, dakle, ponašanje pojedinih odbornika u Skupštini, prisustvo pojedinih odbornika i njihovo odsustvo nije nešto što bih komentarisao u ovom trenutku, zato što nemam, u ovom trenutku nemam najpreciznije podatke u smislu prisustva možda jednog ili dvoje odbornika Srpske napredne stranke, koji su bili odsutni toga dana, ali su imali opravdanje za to. Mislim da je da se radi o profesoru koji je imao toga dana nastavu na Kosovu i radi se o našoj odbornici koja je u inostranstvu. Ostali su bili. Što se tiče Srpske napredne stranke, tu problema nije bilo. Što se tiče tih manjih koalicijalnih partnera koji su možda toga dana odsustvovali, nisu odsustvovali, ja u to sada ne bih mogao da ulazim, ja odgovoram za ponašanje naših odbornika. Kažete oni su da bili postoji tamo. Opravdanje? Što se tiče, samo da završim, profesora Čorbića, on je imao jedan oštar politički nastup, on je govorio vrlo kritično o radu pojedinih funkcionera u našem gradu, to je bio njegov lični stav i ja to ne bih povezivao sa odnosom političke vlasti i izvršne vlasti. Dakle, on je govorio o pojedincima, govorio o javnim funkcionerima. Da li je to politički mudro, da li je to politički opravdano, koliko god to bilo popularno i koliko god je to izazvalo pozornost javnosti i naišlo kod nekih na odobravanje, kod nekih na osudu, u svakom slučaju to je odjeknulo u ovom gradu. Dakle, ne bih ja sada o tome. U svakom slučaju, stav je, ne samo moj, stav je svakog čoveka koji se bavi politikom, da o tim stvarima naravno treba razgovarati, ali na stranačkim organima. Ali treba on... razgovarati, nije bilo te rasprave. Odgovor... U parlamentu on predstavlja građane. Jeste, ali svaki pripadnik određene političke organizacije, ukoliko želi da doprinese svojim radom boljitku i građana na kraju krajeva, odnosno pre svega građana, on mora da se potrudi da svojim političkim radom doprinese da dođe do određene promene. Tog rada na stranačkim organima, pri čemu ja sad odgovorno stojim iz ovoga što ću reći, dakle, u ovom trenutku gradski odbor Srpske napredne stranke apsolutno pruža mogućnost svakom članu Srpske napredne stranke da iznese ideju i ona će biti podržana maksimalno ukoliko doprinosi određenim poboljšanjima na svom gradu. Ali vi ste nedavno isključili iz stranke pojedine članove koji su javno kritikovali funkcionere. Jeste, ali svaki gledalac vaše emisije, odnosno čitalac vašeg portala i mislim sve građane koji prate političku situaciju u gradu, složit će se sa mnom da takav način komentarisanja, takav način iznošenja pojedinih, ne bih rekao činjenica, dakle poloinformacija, možda potpunih neistina, ne može biti odobren od bilo koje političke organizacije, pa ni Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka je potpuno u ovom trenutku otvorena za sve ideje, potpuno spremna da sve dobre ideje realizuje, ali znate, nekakav politički okvir mora da postoji. Dakle, na taj način ići u javnost i otvoreno ću reći, iznositi zaista neistine. Ali to je Žarko Đorđević konkretno jeste, iznao, pojedine stvari koje što je potvrdio izašli. Igor Novaković, na primjer, jedan od lidera Srpske socijalističke partije Srbije, je potvrdio te informacije, dakle nisu onda neistine. Zašto mislite da je nešto što je potvrdio Igor Novaković apsolutna istina, molim vas. Ne bih na svom ličnom primjenu, pošto sam i tamo u tim nekim informacijama i sam pominjan, ali što da ne. Govorilo se recimo o mojoj ćerki koja je zapošljena na način što sam ja na ovoj političkoj poziciji. Moje dete 3 godine već radi, ja sam nekoliko meseci na poziciji. Samo da vas pitam, kako to možete smatrati informacijom koja, mislim, nije bilo u redu. Mnoge stvari nisu bile korektne, evo ovo što sam rekao, odnosi na mene, to mogu da prokomentarišem, drugo ne bih komentarisao, ali bilo je više takvih stvari koje su apsolutno neistina. To ne možete iznositi u javnost i predstavljati se članom političke organizacije. Sve političke partije bi tako postupile, ne samo naša, naravno. Kad smo kod vas, samo sam hteo da iskoristio bih priliku da vas pitam, imam izveštaj iz 2009. godine, zapisnik sa 6. sednice opštinskog odbora Demokratske stranke Palilula. U zapisniku jedna od tema je prijem novih članova i tu je Milan Stanojković, lekar specijalista, zapošljen u specijalnoj psihijatrijskoj bolnici u Gornjoj Toponici. Pretpostavljam se radi o vama. Jeste. Vi ste i po ovom zapisniku vaš zahtev za učlanjenje u Demokratsku stranku je odbijen. Jeste, to je bilo 2009. Moj zahtev je potpisan mnogo, mnogo meseci pre toga. Ja nikad... To je i Sanja Stanojković, prema nekim informacijama, navodno je vaša supruga. Pa nema tu tajni. Dakle, to je informacija koja je tačna, ali ne vidim što je to sporno. To je informacija koja je prosto jedan detalj iz mog života. Ja sam, ali ne vidite tu, da kažem, neki problem što praktično Srpska napredna stranka kao veći problem... Ne, hoću da kažem, kao jedan od najvećih problema navodi upravo prethodni rad Demokratske stranke, s obzirom da je Demokratska stranka do 2012. bila na vlasti.
Ne vidite problem u tome što ste praktično vi želeli da se učlanite u stranku, a u jednu stranku koju sada vaša vidi kao najveći problem i kao zlo. Objasniću vam čemu se radi. U vreme kada sam ja potpisao zahtev za učlanjenje u tu političku organizaciju, Srpska napredna stranka nije postojala na političkoj sceni, dakle sam ja mnogo meseci, 2008. godine sam ja potpisao to, to je mesecima stajalo tamo u nekim fijokama, iz nekih razloga ljudi koji su bili, koji su vodili Demokratsku stranku su odlučili da mene ne prime. Ja nikada nisam bio član ni jedne političke organizacije pre toga, to je bio prvi potpis moj gde ja očekujem učlanjenje u neku političku stranku. Zašto političku stranku strukture sa tom političkom idejom, pa zato što je u to vreme Demokratska stranka, ako se sećate, promovisala vrlo slične vrednosti onima koje sada promoviše Srpska napredna stranka. Dakle, ali Demokratska stranka zvanično i dalje promoviše iste vrednosti. Tačno. Ali je vi kritikujete zbog nekih loših poteza? Ne, nije neko kritikujemo zbog vrednosti koje ona promoviše, nego zbog načina na koje te vrednosti pokušavala da primeni. A ste vi znali tada u tom trenutku kako ona to pokušava da primeni? Ja nisam bio u politici, to vam ponavljam, dakle nikada do tada i nisam bio član nijedne političke organizacije pa ni te i nisam znao kako rade ljudi koji su unutra. Dakle, ja se nisam bavio politikom, bio sam građanin ove zemlje, građanin Niša, prosto procenio sam u tom trenutku, pošto sam bavio nekim društveno važnim aktivnostima. Bio sam član Nacionalne komisije za mentalno zdravlje, pisao sam nacionalnu strategiju, odnosno nacionalnu politiku za mentalno zdravlje i formirao tu neku službu za zaštitu mentalno zdravlje u zajednici, što je bio projekat Saveta Evrope i Svetske zdravstvene organizacije i to je negde pošlo lošim putem. Negde su mi savjetovali kolege moje da ako se baviš društveno važnom aktivnošću, prosto ne može bez političkog backgrounda. To je bila moja ideja. Ja sam tražio političku podršku za psihijatrsku reformu koju sam počeo da sprovodim. Nisu me primili. Samo za kraj bih hteo da vas pitam, bliže se izbori, lokalni izbori, i govori se o tome, naravno, ko bi mogao da bude kandidat za gradonačelnika ispred Srpske napredne stranke. Da li ćete vi biti kandidat? U ovom trenutku ja to ne mogu da vam preciziram, dakle, Srpska napredna stranka je ozbiljna politička organizacija, ja sam vojnik stranke, ja sam u ovom trenutku dobio jedan, po mnogim razmišljenjima, težak posao, dakle, posao da se organizuje gradski odbor koji će stranku povesti u te izbore, koji će ući u predizbornu kampanju. Naravno da će gradski odbor, ali u saradnji sa vrhom stranke, izvršnim odborom i predsjedništvom stranke, odlučivati o tome ko je najbolji kandidat, odnosno osoba koja će najbolji mogući način predstavljati politiku SNS-a i ta će osoba naravno biti gradonačelnik. Ako je procena stranke da to budem ja, ja ću naravno to prihvatiti, ali će stranka o tome odlučivati na kraju krajeva. I samo jedno sada pitanje, rekli ste da ste vojnik stranke. Kada bi bili izbori sutra, šta biste vi poručili građanima, da glasaju za stranku ili da gledaju imena? Odnosno na glasu i za ime ljudi. Znate kako, u politici odgovor nikad nije jednostavan. Naravno da uslovno rečeno morate kombinovano gledati na to. Gledat ćete sigurno politiku, jer politička organizacija stoji za te politike, vi prosto očekujete da se to desi i zato se opredeljujete za tu političku organizaciju, ali ćete sigurno gledati i ljude. Dakle, morate da imate osobe koje će ulivati poverenje na način da će građani koji glasaju pomisliti da ovaj čovjek će zaista realizovati to što politička organizacija nudi. Hvala što ste bili gosti emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević. Prijatno.